Dok jedna generacija pamti njegove filmove o pokojniku Sve najlepše, Mala i Spasitelj, i mlađi i stariji čekaju nastavak serije Ubice mog oca, čiju smo posljednju epizodu gledali u novogodišnjoj noći. O životu u Jugoslaviji, Srbiji i Americi iz Los Angelesa za Srbiju na vezi govori reditelj Predrag Gaga Antonijević. Dobrodošli. Working all day and the sun don't shine, trying to get by, and I'm just killing time. U šali priča da je rođen na radnoj akciji Autoput Bratstvo Jedinstvo. Otac je iz Užica otišao u Niš, majka za njim, pa je tako Gaga prvu godinu života proveo u tom gradu. Osnovnu i srednju školu završio je u Užicu, posle čega odlazi na studije u Beograd. Kao većina ljudi iz sedme umetnosti, bio je znatiželjan da upozna Hollywood. U Los Angelesu živi 25 godina. Danas kaže da bolje kuva nego što režira i da je dobar deo svoje kreativnosti iscrpeo kuvajući. Moja je strast velika kuvanje i jednostavno, znači, ako neko hoće da me uvredi, treba da mi kaže da ne znam da kuvam. Ako mi kaže da ne znam da režiram, ja ću mu to oprostiti, ali ovo za kuvanje ne mogu. Počeo sam da kuvam kad sam došao ovde i nije mi se svidela hrana. I onda počne zove mamu, babu, tatu, pošto je on kuvao, pa sve rekao kako si ovo jelo, kako si ono jelo. Počnem da kuvam i onda vidim da mi se sviđa. Jer to je najvažniji preduslov da uživaš u procesu. I onda posle, znaš, palenat kuvarski, to je diskutabilna priča, ali je osnov da ti to voliš i onda nekako među vremenu i naučiš. I to je uglavnom moja, da kažem, velika okupacija. Sada radim stalno i svaki dan kuvam nešto, ljudi dolaze, ja volim goste, pravim i onako što bi rekli ozbiljne ručkovi večere sa 5 do 7 korsi za meal, to je jela, a u isto vreme naravno nikad ne zapostavljam i naša čuvena jela od sarme, kupusa, pasulja, specijalno ovoga kiselo kupusa sa dimljenom ovčetinom ili tisteljom. I to sam našao načina da imam ovde, a to mi je omiljeno jelo. Inače, gore sa Zlatibora, to je baba moja stalno spremala i to mi je ostalo najviše u sećanju, to je taj ukus kome se stalno vraćam. Čak čini mi se da mogu i da ga zamislim. Priča nam da je kao dete imao više talenata i da to često ume da bude problem. Meni je išla dobro i matematika i, da kažem, i slikanje i pisanje, i voleo sam najviše filmove. Na filmovima sam i naučio da čitam. Znaš, sam zbog ovih subtitlova na filmovima, tetka me vodila ko klinca u bioskop, jel, kad me čuvala, ona volila gleda filmove, stavi me u krilo i mora da mi čita šta govore, jel? I bunili se ljudi, a jedan dan dođe majka kući, ja čitam i to latinicu prvo, pošto su svi subtitlovi bili ono vreme na latinici, pa nisam imao 4,5 godine, počeo sam da sričem. Da kažem, to me je vezalo za film. I onda, naravno, kad je došlo vreme nekih odluka u kom pravcu da se ide, ja sam zaista voleo režiju i hteo sam, tima se bavim i filmom, mada kažem, ambicija provincijalca jednog u to vreme je delovalo uvek malo suludo, zato što nekako to je sve bila ili delovalo da jeste privilegija nekih beogradskih đaka i dečaka i devojaka. Ali eto, ja sam imao tu želju i majka onda počela da kuka i da me moli, klekla, da ne idem na u tu nesigurnu struku, nego da, eto, pošto mi ide matematika, ide mi crtanje, imam sklonost k umetnosti, da idem na arhitekturu, jer to je bar kao umetnost, ali je malo sigurnije. I ja, naravno, pristanem, nisam imao kud, odem tamo, posle mjesec dana shvatim da to nije za mene, ali sam isto znao da ne mogu da tek tako to napustim. Nego sam u junu dao sve ispite na arhitekturi, samo da majka ne bi rekla, eto, propao si na arhitekturi, pa sad hoćeš da menjaš fakultet. Jeste. Znači, dajem sve ispite u junu
idem na režiju da polažem, prime me na režiju i posle to je bilo to. Da počnemo. Poznato vam je što smo se skupili baš ovde, na mestu tužnog događaja. Zadatak naše komisije je da utvrdi da li je smrt našeg dragog Bogosava posledica imperialističke diverzije ili nekih drugih okolnosti. Bogosav je bio predsednik mesnog narodnog odbora Gornjeg Jaukovca, dakle, prvi čovek u selu. Debitovao je u 24. godini sa filmom o pokojniku Sve najlepše. Kao izuzetno mlad reditelj, radio je sa najvećim imenima jugoslovenskog glumišta, Pavlom Vujsićem, Borom Todorovićem, Zvonkom Lepetićem, Petrom Kraljem. Film je dobio dva domaća priznanja i nagradu žirija UNESCO u Veneciji. Kad sam ja snimao u pokojniku Sve najlepše, svoj prvi igrani film, ja sam bio klinac u strahu, da li ću znati, da li ću umeti, jednostavno oko mene je ogromna glumačka imena, ekipa, Tomislav Pinter snima, šta ja znam, znači onako vrh što se tiče produkcije. I Paja Vujsić je naravno voleo da pije, međutim to se njemu nikad nije videlo na snimanju. Nažalost, jedno jutro kod mene, pošto smo rano došli, ja malo kasnili sa početkom, bila neka zima, on je na prazan stomak drmno verovatno do bocu rakije kod nekog seljaka u Negbini kući i dođe oko 9 sati, počinjemo snimanje i dođe i frflja i ne može. Znači, to je vjerojatno njemu se desilo jednom ili dva puta u životu, ako i toliko, ne znam sa drugih snimanja, ali znači izuzetno jedan redak moment. I ja osjetim kako sad tu, ja klinac u strahu, kako mi autoritet nestaje. Jer ovaj došao pijan, sad vidim da to ne može da ide u scenu i da ne može da se snimi. I ja onda iz nekog razloga skupim hrabrost i kažem njemu, sram vas bilo, došli ste pijani, prekidam snimanje, zašto to radite, tamo vamo ovo ono. I oni u čudu, onako i svi malo ono u čudu i tako to se završi. Aha, ti pope. Dotrčao čim si namirisao da se sprema. Ja došao, Vuče, ti lakša? Dobro došao. Dodaj mi taj polić. Samo jedan cug. Ja negde sutra dan natrčim na Pavla. Sami nas dvojica. Kaže onaj, slušaj mali, kaže Pavle meni. Ono sam ti, kaže, juče pustio, bio si pravo, ali ako još jednom, kaže, povisiš ton na mene, kaže, roknuću ti šamačinu ima da se, kaže, pišaš. Ja rekao, dobro, hvala, sve u redu, rekao, ljubim ruke, eto, to je, recimo, priča istinita za njega. U Jugoslaviji Gaga je potpisao režiju za film Mala i drugi ciklus čuvene serije Balkan Express. Ubrzo odlučuje da ode preko Atlantika i upozna, kako kaže, filmski Mont Everest. Pazite, čoveče, šta duvate toliko? Izvinite, gospodin, molim vas. Dobro, ja sam klinica. Priča nam kako glumcima i rediteljima iz istočne Evrope nije lako u holivudskoj industriji, jer će Amerikanci čak i za ulogu ruskih mafijaša radije unajmiti njihovog glumca koji će uvežbati akcenat. Što se reditelja tiče, još je teže, jer je film ozbiljna financijska, ali i ideološka kategorija. Tako da oni nekako, nije im baš sve jedno kad je neko stranac, čak tu ni Englez svaki ne prođe, ni Australijanac koji su im, da kažem, najbliži, pa ni Nemac, ni Francuz, a pogotovo mi iz istočne Evrope, tako da tu se na suštini na prste možemo brojati ko iz istočne Evrope kao reditelj prošao. E sad, ako imaš neke pare ili nađeš neke pare tamo, dočekaće te rado ovde kao producenta dok te pare ti ne uzmu, to sigurno pomaže, ali boga mi ove druge, da kažem, struke jako teško.
jako teško. Tako da je u principu i nikad ne ohrabrujem ljude da dolaze ovde i da potroše život pokušavajući, jer naravno to je surovo reći, mnogo je teško, bolje nemoj. How is my little baby? Good heart rate, good position in the uterus. You and the baby seem to be just fine. Najveća borba ovde po dolasku u Ameriku nije bila sa ili protiv ovog ovde, da kažem, sistema, biznis okruženja, potencijalnih ili šansi ili nemogućnosti. Više je bila borba sa sobstvenim egom u smislu da shvatiš da si u jednoj ogromnoj zemlji, da ima ogroman broj ljudi, od tojih neverovatno veliki broj mnogo talentovanijih i boljih od tebe, i ti onda sad tražiš to neko svoje mesto, jer tamo smo bili naviknuti uljuljkani zato što malo nas je bilo i uvek smo mislili da smo mi ti koji smo pozvani da menjamo svet, pa onda dobiješ još neke nagradice, pa postaneš pun sebe, pa uđeš u klub književnika, dobiješ to, ali ovde je odjednom neka nova situacija gde zapravo nikom te ne zna, nikome ne trebaš i jednostavno dođeš da razmisliš jako dobro da li imaš pravo da se ljutiš na novonastalu situaciju da te niko ne pozna, ili treba da razmisliš i da vidiš kako to da prevaziđeš. Meni u startu bilo jako dobro krenulo na film, ali je hteo kupi Samuel Goldwyn, tada su oni bili najviše za takvu vrstu filmova, pre Miramaxa, onda ICM agencija da me potpiše. I ovo nije desilo ni jedno ni drugo. E sad ja dan danas ne mogu da rekonstruišem jer se nije desilo zbog mene ili nekih gluposti što sam ja tamo pričao, jer jednostavno nisam ni znao možda što treba da pričam. Znači ti moraš da provedeš neko vreme ovde, da glođeš kosku, da bi bio spreman da prepoznaš priliku kad se ukaže. I to je taj odlučujući moment samosvesti ko si ti i poznavanja situacije da shvatiš da je to to i da se toga držiš i da se vataš za to. Jer nekad zbog arogancije ti previdiš ili poceniš šansu. To je isto problem bio. Glavni negativci u američkim filmovima često se povezuju sa makroima i dilerima droge iz istočne Evrope. Gaga nam je pričao koliko ovakve stvari utiču na formiranje mišljenja publike. Ljudi se povode za tim mainstreamom uglavnom, međutim, pošto je ovo velika zemlja, to ne treba poceniti koliko ovdje ima ozbiljnih intelektualaca, poznavalaca situacije u svetu, pa i u Srbiji. Imao sam prilike da srećem razne ljude, od onih ignorantnih ljudi koji su samo kod telat ponavljali ono što im se servira na CNN-u, do ozbiljnih ljudi koji su recimo uzimali i čitali knjige, recimo, koje ja nisam čitao. Na primjer, onaj pokojni Tom Hayden, ovaj senator Jane Fonda, muž onaj Chicago 7 čuveni, on je, na primjer, kad je bilo bombardovanje Kosova i on se tu priključio, bio je tad senator kalifornijski za demokrata i on se protiv svoje partije priključio protestu protiv, znači ovde kod mene u kući, i onda napiše protiv bombardovanja, napiše editorial u LA Timesu, da napravi neku analizu svoju, zašto to ne treba raditi, zašto ne treba bombardovati Srbiju zbog Kosova i tako dalje, i tako dalje. Ja kažem, posle, Tom rekao, čini mi se rekao da dobro si ovu materiju ušao, i on uzme čoveka, evo čuvam te knjige, poslao mi je 10 knjiga, gde sam video da je svaku pročitao, ili je podvlačio rukom i pravio notes na strani. Znači, on nije to slučajno uradio, ali nisu svi takvi, naravno. Većina ipak se povodi za mainstream. Kao što je Tom Hayden imao hrabrosti da protiv svoje partije piše o Srbiji u Los Angeles Timesu, tako je Antonijević imao hrabrosti da govori protiv bombardovanja Jugoslavije ispred federalne zgrade u tom gradu. Znamo koji je domet tih protesta bio, ali opet u isto vreme na neki način smo iskazali svoje nezadovoljstvo i na neki način sačuvali i sobstveno zdravlje i sobstveni ponos. Eto, tako je imalo neke svrhe ti protesti, pošto ih ovde očigledno vlast nije čula ili nije htela da čuje, ali bar smo mi na neki način imali da spasimo svoju dušu, šansu da spasimo svoju dušu. Eto, to je svrha bilo. Naravno, takva je propaganda bila da smo svi bili
pod nekom sumnjom. Recimo, ja kad sam snimao Spasitelja film, on je rađen 97. zima i 98. je izašao i to je Oliver Stone producirao. E sad, to je recimo zanimljiva priča. Znači, onog trenutka kad je taj film krenuo da se radi, to je bio jedan scenarijski predložak koji je potpuno posle promenjen, ali to je bilo o silovanoj muslimanki od strane Srba. Ja sam to prebacio da bude Srpkinja silovana od strane muslimana. Govorim u vreme kad je ovde pisalo sve, svim novinama o tih 50.000 silovanih muslimanki i tako dalje. E sad, ja to sve promenim, izmenim i šta ja znam. Ja tražim jedan pošten balans u celoj toj priči. Znači, nije to sad neka glorifikacije ili opravdanje neke srpske strane, ali u isto vreme ne može da se pređe preko nekih realnosti i šta su sve strane u ratu tome činile. Jel? Znači, pokušao sam tražim neki balans. Može, 200 maraka. I want to go to Split. 300 Deutsche Mark. I have no money. No money, no right? I sad mi sedimo tamo u Columbia Picturesu, pošto bio njihov film, oni su posle kroz Lionsgate distribuirali. I sad Liza Hanson bila presnica Kolumbije i sad ova Janet Yang, koja je presnica Olivera Stone kompanije, i sad ta neka Naomi Depre, koja je kod Olivera isto potpredsednik. I sad one sve tri zbunjene. Kad sam ja taj scenarij donao, jer sad čitaju, pa kao ne možete, čekaj, pa nije valjda ovo sad, sad ovi Hrvati, sad pobišove muslimane, kako sta silovana Srpkinja, kako ovo, kako ono. I ja kažem, ljudi, rekao, znate šta, rekao, to je mali deo, ali to je, rekao, napravljen jedan pošten balans, taj film je, nije me sramota kao umetnika, znači znam da će stajati i ostoje. Ja mislim da je ostao, nije, jer nije, da kažem, ni za jednu stranu propagandna mašina. I sad je rekao, znate što, rekao, to mora da se uzme sve u obzir, jer rekao, imate ovakve, imate onakve situacije. I kažu, on mi njih tri, kaže, meni lažeš. Pa rekao, ne lažem, brate, rekao, znam, tamo imate ove mudžahedine koji su uvezli tamo u Sarajevo, idu kolju kuće, po kućama, rekao, Srbe. Ma kaže, ne, to kaže, nije istina. I sad ta Naomi Depre, ja to nisam ni znao tog trenutka, kaže, zacrvenila se sva, počne da kao ne može to tako, pa to nije istina, i odlazi ona sad napolje da napravi telefonski poziv, ne ja pojma nikome. I vraća se i kaže, ja se tebi izvinjavam, ti si u pravu, to je tačno što si ti rekao. Koga si to rekao zvala? Kaže, mog tatu. Šta radi tata? Tata neki visoki direktor u CIA. Kaže, tata mi kaže, Naomi sine, tačno ti je što ti on kaže, kaže, ima i gorih stvari koje on ne zna. Tako je, recimo, to je, recimo, tako ispalo. I onda, naravno, zahvaljujući Oliveru, koji ima široka leđa, jer on je tu ostio nekom poštenju u tom celom pristupu, jer bilo je, on je dobio pismo, Oliver, protiv tog filma, pre nego što je snimljen. Recimo, Zoetropa, tamo ona Kopolina kompanija, to mladi je bio predsednik, koga sam ja upoznao pre toga, čak bio gore kod njega u San Francisco na ručku. I on, kad sam počeo snimanje, on napiše Oliveru pismo, kaže, Gaga je lying Serb, on je ovo, je pročitao scenario i šta ja znam. Onda ovaj ovde, jedan producent, Mace Newfeld, nagovori, onaj Mihalić iz Jadran filma, on isto pošalje pismo Oliveru protiv mene, jedan naš isto iz Hrvatske poreklom producenta, neću njemu ime da pomenem, kaže, nazove me Slobina Leni Riefenstahl, tako priča ovde po gradu. Tako da jesam repića neke povuku, ali svejedno u isto vreme su ljudi na kraju respektovali taj film, jer su videli da nije, da je pošteno.
Gaga kaže da je u Americi postao disciplinovan i da mu to u Srbiji sve više smeta kada su u pitanju poslovno ponašanje i kultura. Normalno, ja na svaki sastanak odem 5 minuta ranije, onda kad kažeš nešto ti odmah to radiš, nema više šta da čekaš, međutim kod nas je sve nešto možda jeste, možda nije, i ne umeju da kažu, nego ćute, ne javljaju se, i kad je da i opet je to da, pa ne možeš mesecima to da pretvoriš u nešto konkretno. Znači, jedno ponašanje da se ja prosto pitam kako ta zemlja funkcioniše. Recimo, ta profesionalna i biznis kultura ovde je dignuta na taj jedan nivo zato što mora tako, inače sistem bi se raspao. Ova, recimo, žena Sherry Lansing, koja je bila chairman Paramounta, mogul, i ona je bila poznata po tome da vrati svaki telefonski poziv toga dana. Svaki telefonski poziv toga dana. I ja sam je baš pitao, imao sam priliku, i rekao, Sherry, kako te ne mrzi? Ona od 4 popodne do 7:30, ona samo vraća telefonske pozive. Pa kaže, Gaga, moram, kaže, sistem bi se raspao. Jer to su ozbiljni ljudi koji su doneli projekte, zvali me za ovo, zvali me za ono. Ja moram da mu kažem ne, ali ja moram da mu kažem. Ja ne mogu da se pravim blesava, jer, kaže, sistem će da ode do đavola. Više discipline i preciznosti svakako da nam je potrebno kao narodu, jer bismo tako bolje funkcionisali kao celina. Pošto nas u svetu nezvanično ima približno kao u Srbiji, bolja organizovanost Matice i Rasejanja imala bi višestruki značaj. Dijaspora zamera državi, ali i samoj sebi. Po zadnjem cenzusu, odnosno popisu ovdje u Americi, je bilo svega 207.000 Srba u Americi. Jer naši su ljudi izjašnjavali kao Caucasian ili kao Amerikanci i ovako i onako, dok druge nacije, jako pametno, oni treća generacija Iracom piše, ja sam Irac. I onda se pojavi jedna ogromna masa ljudi koji su, da kažem, zanimljiva meta svim političarima, jer udvaraju se zbog glasova. Nas kad pogledaju i kad nas prebroje, kažu, vidi ovdje 200.000, što bi ja njima, to je ništa, to je statistička greška. Tako da i tu imamo neko, eto, jedan čudan taj moment gdje naš čovjek neće da se napiše kao Srbi, nego počinje nešto da izmišlja Amerikanac, Caucasian, belac, jer za Boga on je beo, ovi su drugi crni i brown boje, i tu se kao nešto izdvaja, neće da kaže ja sam Srbi. Tako da eto, i to je recimo jedan moment koji je jako bitan, i opet kažem, to su ti neki kompleksi, ne znam šta je to. A s druge strane, ni Matica nije mnogo uradila da se ta dijaspora, bar ova u Americi, ja ne znam situaciju tamo u Nemačkoj i u Austriji, da ih ima dosta naših ljudi, da se ona približi Srbiji. Zato što jednostavno sve vreme se to posmatra kao jedna jednosmerna ulica, gde mi odavde bi trebalo da odemo tamo pa da ulažemo ili da dajemo neke pare. U isto vreme on ti odande ne omogućava da glasaš ovde, jer naša emigracija je pod sumnjom od svake vlasti. Ti to, vi ko da su četnici, onda dođe Sloba, opet kaže četnici, pa dođu četnici, kažu oni su prodemokrate, onda dođu demokrate, kažu ovi su nacionalno osvećeni, dođu ovi koji su kao nacionalno, onda će oni opet biti demokrate. Znači, stalno misle da im je ta neprijatelji sistema, tako je, trenutne vlasti. I Gagu smo pitali da opiše srpski mentalitet. Kroz osmeh nam je rekao da je najteže opisati sebe, ali odgovorio je: često bez razloga sam uvereni, pa onda opet bez razloga nekako meki i snishodljivi, pa onda opet bez razloga sve znamo i skloni da pametujemo, i onda opet bez razloga ne umemo svoju pamet da nametnemo. Nekako mi se čini da mnogo više nekog napora i discipline treba uložiti da se odredimo ko smo, ne bi li to svoje znanje, svoje talente i nespornu snagu koju naš narod ima stavili u službu boljitka naroda i da bi je što više iskoristili. Jer prečesto pucamo u prazno. Znači, nekako ispraznimo najbolju svoju municiju na pogrešne ciljeve. Šta je bilo? Ha? Ko je naredio hapšenje? Zna se da ste ga pustili.
Štredilo je. U novogodišnjoj večeri publika je s nestrpljenjem čekala razrešenje ubistva i kraj serije Ubice mog oca, koju je Antonijević režirao, a napisao zajedno sa Natašom Drakulić. Ono što je sve iznenadilo, ali i obradovalo, jeste da se priča nastavlja. Da. Dobro. Ja sam do sada mislila, bit će samo zatvor. Sad sledi nešto mnogo gore. Komocu, je li direktorka? Treba ovaj nastavak ove serije Ubice mog oca da pokrenem, ali imam i film o Prvom svetskom ratu po motivima srpske trilogije Jakovljevića, koji bi trebalo da se snima na leto, tako da i bit će dosta tu, što bi rekli, aktivnosti u smislu i serija i film i dve stvari koje paralelno idu i očekujem da će sigurno ostati tamo 6, možda i 7 meseci, znači ovo će biti moj najduži boravak u Srbiji posle 25 godina i radujem se, prošle godine sam proveo 5 meseci, sad će biti još duže. Tako šta bi još mogao, malo. Čekaj da popušimo, malo popijemo vina, ako ti nećeš, ja hoću. Možemo vamo, ovo mi je pušačka soba. U međuvremenu Gaga je došao u Srbiju gde ga čeka 6 kreativnih meseci. Bio je to Predrag Antonijević sa Srbijom na vezi. Doviđenja.